jedna životna priča koja traje već nešto duže od 3 godine, tačnije 3,5 godine, a za starateljstvo sina vodi je gospodin Miroslav Tonković, koji je kod nas u studiju. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer. Pozdravljam evo sve i vas i gledalce i da vam zahvalim na eto što ste mi dozvolili da ispričam jednu, pa kažem jednu tešku priču. Starateljstvo sina je u pitanju. Borba za sina se vodi već nekih 3,5 godine, pa evo nešto da kažemo o sudskim procesima i pre svega od kada i dokle ste stigli kada je u pitanju ovaj proces? Pa postupak to izmena odluke paravanja deteta je završen prošle godine februara meseca, znači presudom, potvrđenom presudom apelacionog suda gde se samostalnom rešenju roditeljskog prava potvrdilo dopaloj majci, znači majci našeg deteta. Mada sve počinje, znači mojom predavanjem tužbe za izmenu odluke paravanja deteta i razgovorim u Centru socijalne rade. Znači tu odmah počinju, kako ja vidim odmah, kako da kažem, problemi. Problemi se tiču nameštanja izveštaja Centra socijalne rade u korist jednog roditelja, što je moja osnovana sumnja krivična dela iz korupcije i mita. Znači klasičnog oblika jednog korupcije i mita. Jer sam izveštaj pokrajinskog obdusmana i pokrajinskog sekretarijata jasno utvrđuju propuste u radu radnika Centra socijalne rade. Koji su to propusti? Pa propusti su upravo na onim delovima koji sam ja i tražio na postupku izmene odluke o poravanju deteta, to je procena roditelja i na sumnju na fizičko i psihičko nasilje na detetu. Znači, upravo to sam ja tražio na postupku izmene odluke o poravanju deteta, gde sudija iz nekog razloga nije dozvolila, iako je pred sobom sve imala. I taj izveštaj što jasno se, kao kažem, potvrdilo da je namešten, što čak potvrđuje konferencija slučaja februara 6. 2013. godine, prošle godine, u Subotičkom centru socijalne rade. To je prvi put da je konferencija slučajno rađena u Subotici. Da li neko može poverovati da Subotica sa okolinom imam, ja mislim, 200.000 stanovnika, da nema nasilja nad decom? Da li je moguće to neko može poverovati ko gleda, slušao? Naravno da ima, ali se organi starateljstva iz nekog razloga, ja opet ponavljam moje sumnje na korupciju i mito, da to prikrivaju. Mi možemo da sumnjamo kada je u pitanju i vi možete da sumnjate, to je moja osnovna sumnja. Ali što se tiče samog starateljstva nad vašim sinom, šta ste i dokle vi došli i gde je ono gde se proces zaustavio, gde vi mislite da je došlo do korupcije i mita i konkretno šta, koji su potezi koji ćete naredne činiti? Pa ja sam ispreduzeo mnoge, znači da kažem, korake. To je obraćanje mnogo puta policijske uprave Subotice i osnovnom javnom tužilaštvu, ali nažalost nijedan proces osim krivičnog istražnog postupka sumnje u zlostavljanje maloletnog mog sina, koji je februara ili marta 2013. pokrenut. Znači, to je jasno isto pokazatelj da Centar socijalne rade nije radio svoj posao. Jer oni su prvi obaveštavani o svemu, ali su sve prikrivali. Ja sam se bio sada prinuđen, sam obratio sam se i upravi kriminalističke policije SBOK-u i BI, ali pošto vidim da to je jako, jako, kao kažem, sporo ide, znači, bio sam prinuđen da se obratim u Ujedinjenim nacijama, UNICEF-u, i u kontaktu sam sa Evropskom komisijom za zaštitu dece. Znači, dokumentacija je poslata. Mogu samo jedan, evo, mali, da kažem, momena, da kažem, kada su iz Evropske komisije bile tu, pa su uzeli dokumentaciju, tu su bili u Subotici, jedan šok. Znači, šok nerada nekih lica iz državnih organa, znači, ne državnih organa, Centar socijalne rade, nego nekih lica, koji iz nekog razloga ne rade svoj posao u interesu deteta. Jer cilj je samo interes deteta. Nema roditelj. Da li je otac, majka? Postoji dete. I on je, znači, interes. Ništa drugo. To se, nažalost, ne događa kod nas, što, kažem, jasno potvrđuju svi izveštaji, gde se jasno vidi da Centar socijalni rad
u izveštaju pokrajinskog ombudsmana, eto ko možemo i da se pokaže, Centar za socijalni rad tvrdi da je evaluacija plana, to je ovaj, znači, prema tvrdnjama Centra za socijalni rad, prema tvrdnjama Centra, odnosno da plan funkcioniše, to je plan usluge za porodicu i dete, koji je rađen 6. februara, gde je bila prisutna osnovna škola, gde je bila prisutna policijska uprava, ali najbitniji činioci koji su trebali tu da budu, osnovno javno tužilaštvo i osnovni sud u Subotici koji su takođe pozvani, jer je obdosan na ovo inicirao, nisu bili, a tamo je trebalo da se zaštiti dete, gde je centar slao da je plan usluga se poštuje sa obe strane i da se pridržavaju, gde stiže izveštaj pokrajinskog sekretarijata zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju, kome sam se takođe obratio da zaštite interes mog sina, gde se utvrde propusti u radu Centra socijalni rad, gde jasno stoje u predviđenom roku nije urađen, znači, razvojni plan usluga za porodicu i dete. Koliki je vremenski rok između ove... To je, znači, ovaj je stigao od pokrajinskog obdusmana 3.4.2013. Ovo je 24. aprila, znači 20. dana, 3 nedelje. Znači, to se jasno vidi kako od početka organ starateljstva Centra socijalni rad pokušao na sve načine da prikrije i da prikaže da te neke stvari što je obdusman jasno utvrdio i pokrajinski sekretarijat nisu potrebne. Do današnjeg dana naložena mera od pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju, koji je drugostepeni organ koji upravo nadgleda rad organa starateljstva u pokrajini, znači svih centara socijalni rad, da se obezbedi i da se odmah uradi ponovni pregled razvojnih potreba maloletnog deteta u bracu procena. Do današnjeg dana urađena nije. To je znači 20 meseci nova voditeljka, to je već treća ekipa koja vodi naš predmet, oni se samo menjaju, ali rade svi isto. Prikrivaju sve što se događa sa našom decom. Koliko je već sudskih procesa vođeno po vašem pitanju i da li mislite da možda to svakako jeste opterećujuće i sami sudski proces i izlaganje detetu istim opterećujuće pre svega za vašeg maloletnog sina? Vidite, upravo to što ste sada mi pitali, sam ja i pokušao na sve moguće načine sa bivšom suprugom dogovor. Usmeno, pismeno, sve moguće načine da zaštitim našeg sina. Da ne trošimo pare, jel te, na državu advokate, nego naš je sin tu. Iz nekog razloga nije bio dogovor, iako izvještaju voditeljke Centra socijalni rad stoji da je druga strana spremnija na dogovor od mene. Uh-huh. A zašto to stoji ako ste vi bili također spremni na dogovor? Pa to je upravo ono što smo na početku našeg razgovora, moje sumnja, da je tu klasičan oblik korupcije mit. Da jedan roditelj doleli do izveštaja na svoju stranu upravo na taj način. A da li vi niste mogli da reagujete na taj izveštaj koji je stigao? Pa, tu su mnogi činioci, nažalost, umešani, ali to je za istražne organe kojima sam se obratio, jer je moja sumnja od samog starta, početka razgovora prvog u Centru socijalni rad, organizovana, jedna udružena i smišljena radnja, da izveštaji koji se nameštaju za sud, prođu na sudu. Znači da se potrude mnogi činioci koji su u tom da prođe na sudu. Dakle, znači tu su umešani mnogi. To praktično sad po vama liči na jednu zaveru svih organa protiv vašeg slučaja, ali mislite da je... Ne samo moj, nego ja mislim da je to mnogo, mnogo, pošto ja, kako da kažem, ne mogu da me učitkaju ovom, nego ja želim da izađe sve na videlo. Kako kažu, pravda je dostižna, ali jako spore. Jako spore, ali dostiže. Recite mi samo, što se tiče samog vašeg slučaja, kako je to sve krenulo? Dakle, pre svega, posle razvoda braka, kreće ste bitka oko starateljstva nad detetom? Da, bio dogovorom, znači prvi put odmah dogovor. Posle dogovora, potpisivanja, moj sin, tako reći, skoro odmah dolazi da živi kod mene. Znači, ja ga podižem do skoro pune 6. godine njegove. Dobro. Znači, živi u mom domaćinstvu, što je dokazano čak u sudskom postupku da je dete više vremena bilo kod oca, znači na tom postupku, vremenski, ali to izgleda sasvim normalno, da
dete bude kod jednog roditelja, drugog, iz nekog razloga ne zanima, ne bi dolazimo to. To je njihova stvar. Mene interesuje, moj sin, i bio sam pored njega i podizao i o svim potrebama sam brinuo. Dobro. Znači, tada, kada ja pokušavam, znači, te dogovore i to, iz nekog razloga druga strana nije želala, od tada počinje, slovno mogu to nazvati, jedan pakao od života. Znači, roditeljima koji očigledno nemaju neku vezu ili neće da plate te neke usluge, jer meni je čak to nešto govoreno, neke usluge, a ona u centru, to ne znam kakve usluge, svako treba da radi samo svoj posao, ništa više, ali ništa ni manje. Samo svoj posao. Sad nije mi jasno na koje usluge mislite. Ja nisam dobio odgovor. Meni su to rekli na razgovorima u centru, da sam ja mogao tražiti neke usluge. To stoji u mom prigovoru, jasno ko je to rekao, ko je radnica Centra socijalne rade, što sam se obratio prigovorom, da mogli ste vi kao tražiti neke usluge. Ja pitam kakve usluge, molim vas. Koliko košta ta usluga da se uništi jedno dete? Evo, recite mi. Jer jedan roditelj koji nije adekvatan, preko noći postaje adekvatan. Roditelj koji nije nasilnik, preko noći postaje nasilnik. Kako to funkcioniše, u stvari, da vidimo? Jer to je cijela poenta na te priče. Roditelji doživljavaju neverovatnu torturu u svim oblicima. Psihička, fizička, zdravstvena, finansijska. A zamislite tek šta dete? Da, svakako je... Jer cilj je dete. Da, svakako je cilj da se dete zaštiti u svemu ovome. Zaštiti. Izlaganje detetu i sudskim procesima i nekako biranju između majke i oca i samom tom rastrzavanju deteta, koliko to još može da traje i da li se neki dogovor ili krajnji ishod vidi, po vašem mišljenju? Ja ne znam šta da kažem. Znači, ovdje ja sam evo već prinuđen bio obratiti se javnostima i da apelujem na druge roditelje, znači koji sumljaju ili su sigurni da su im izveštaji namešteni, tako da kažem, da se obrate, znači, za reviziju postupka. Kao što sam ja tražio Ministarstvo za socijalna, za rad, zapošljavanje, boračke, socijalna pitanja u Beogradu, znači Ministarstvu gospodina Aleksandra Vulina, gde sam, nažalost, posle 10 dana dobio odgovor da oni nisu nadležni. Malo čudno da ministarstvo koje se upravo bavi tim pitanjima nije nadležno, a upravo se pravi revizija za penzije, jel te, ovaj, znamo svi. Kako nisu nadležni za ovo što se tiče naše dece. Nego su mi uputili ponovo na pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku i demografiju, koji utvrdio jasno propuste, ali posle pobija sam svoj izveštaj. Prihvatajući, kako da kažem, radnike centra koju zabludu dovode, da je urađena ponovna procena. Jer to je cijela poenta između roditelja. Pogrešna procena je bila roditelja. Kako se vrši ta procena roditelja? Da objasnimo malo gledalcima uopšte. To sam ja ipak da znaju da. Procena roditelja se vrši razgovorom. Znači, idete u centar, socijalno možete prvo individualno, pa zajedno dvoje roditelja i prave se procene roditelja. Što ja u početku nisam znao isto, kao i vi, nemam pojma o čemu se radi. Prvi put sam bio u centru i počinju tu neke razgovore. Ali odmah vidite, oni vas napadaju, provociraju, smeju vam se, ne daju vam da završite rečenicu, odmah vidite da nešto neštima, jer znate, nisam ni ja, šta kažem, neki klinac da vidim, vidim da tu nešto neštima, znate. Aha, vi mislite da biste drugačije ponašali, da ste znali o čemu se radi ili ste... Pa vidite, upravo u pitanju su me neki pitali, da li bi ja uopšte pokrećao ovo da sam znao da ovako funkcioniše. Pa, da zaštitim svog sina i to... Vjerojatno bi. Možda bi ja možda pokušao neki drugi način. Ali šta će roditelj koji sam ja podigao svog sina sam, brinuo njemu, kao i danas sve, šta će meni veza neka? Pa treba valjda drugom roditelju koji 6 godina nije bio pored deteta. Pa valjda on mora na sve način da prikaže da je bio, što se pokusavalo, upravo na sudskom postupku. Vi ste na osnovu te procene izgubili dete? Da, na osnovu te procene... Šta je utvrđeno? Da ste koja... vi nasilni? Ne, da niste adekvatni za... Ne. Izveštaj. Centra socijalna stoji, adekvatan roditelj, može da bude staratelj, nikakvih problema. Znači, jedna bajka. Ali druga strana nije tačna. Ta procena nije tačna. Što je upravo utvrdio pokrajinski ombudsman i pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku i demografiju, da procena roditelja nije tačna. Jer jedan roditelj, u ovom slučaju, eto, bivša supruga, izbor njeni partner je njena stvar, kao što je moja stvar. Naravno. Izuzetno opasni nasilnici, osuđivani za nasilničko ponašanje, koji koriste vatreno oružje, koji je sad, evo, pre 2 nedelje
uhapšen zbog iznude sa vatrenim oružjem, koji izjavljuje da živi u domaćinstvu sa mojim maloletnim sinom. A to ne stoji u izvještajima Centra socijalni rad. Razumete? To je u stvari cela poenta, cela stvar. Da su bitne stvari, što sam ja govorio o Centru socijalni rad, i te neke sumnje moje prikrivali. Jer Centar socijalni rad nije istražni organ, a pogotovo ne pravosudni organ, da on presuđuje da li je što vi kažete tačno ili ne. To sud procenjuje. Ali kad oni takve stvari ne stave u svoj izveštaj, onda sud to neće da prihvati. Da li je moguće da vi niste pročitali taj izveštaj kada je napisan pre nego što će on otići do suda? Sve sam ja čak Dobro. I podvukao šta nije tačno, šta to... To bi ostavio za istražne organe. Aha. Znači, da vidimo ko je taj koji je to odradio, da taj izveštaj prođe na sudu. Taj namešten, što ja tvrdim, znači ja ne sumljam, nego ja tvrdim da je namešten. Vi ga niste ni potpisivali na tamo sajtu? Ne, niti video, niti ništa. Znači, samo jedan potpis, jedna radnica, ništa. Ne, daju vam. Znači, ja tražim, u mom prigovoru jasno stoji, ja tražim, posle svakog razgovora, da vidim to, da li je upisano što sam ja govorio, oni im ne daju, nemate pravo. Hoću da potpišem, nemate pravo. Ja pitam stručno, znači zastupnika svog, ne daju mi da vidim, kaže, ako su oni tako odlučili, onda ne može. Mm-hmm. Dakle, to je što nije pravo. Tačno. Ni u informatoru radu, niti u niti statutu ne stoji da roditelj koji priča nema pravo da vidi. Dakle, u ovom slučaju vi niste procenjeni kao osoba koja nije adekvatna za brigu o detetu, ali svakako, da, čak suprotno, ali je takođe adekvatna i osoba koja, to je vaša bivša supruga. Da. Koje ponavljam... Iako vi mislite da to tako nije zbog izbora njenih partnera, mislim... Sad, koliko ja mislim, to nije ni bitno, jer to sad ispadne, znate, dve strane, jel da. Te? Ali ima, evo, jasno, izveštaj obdusmana i sekretarijata, koji utvrdio jasno sumnju na nasilje na dete, a takođe i pokrajinski sekretarijat... Dobro, to smo već... Uh-huh. A, čekajte, oni smo ovaj, da vidite. Znači, pokrajinski sekretarijat jasno utvrđuje, ovako, u vezi sa prepoznatim rizicima u porodici. Znači, rizici u porodici po dete, što je obdusman napravio, naložio da se napravi konferencija slučaja. Što kažem, prvi put u Subotici je rađena konferencija slučaja, gde Centar socijalni rad, direktori i ta ekipa odbija da zaštiti dete, što su bili zakonskoj obavezi da učine. Oni odbijaju. Postoji tonski zapis. To je bilo snimano. Ja sam ja tražio isto i dovolili su i snimano je. Oni odbijaju da zaštite dete, ja tražim da svim bude kod mene, da se zaštiti, oni odbijaju. A zašto vi mislite da je vaše dete ugroženo? Dakle, da li imate neke ozbiljne optužbe? Pa imam više izveštaja lekara, specijalista. Znači, mogu dati samo broj protokola, da se vidi. Znači, više, da jasno stoji koga dete tereti za vršenje fizičkog nasilja. Znači, jasni izveštaj lekara, specijalist. To je dostavljeno Centru socijalni rad, pismenim putem, a radnica Centra socijalni rad koja dolazi na sud, svedoči, citiram jer znam napamet šta je izjavila, mi nemamo ni jedan izveštaj lekara ili neki dokument gde se jedno odrasla osoba tereti za nasilje nad detetom. Prvi izveštaj lekara, specijalista, dostavljan Centru socijalni rad, gde se jasno odrasla osoba tereti za nasilje nad detetom, je dostavljen 10. decembra 2012. godine. Voditelju slučaja. Drugi, isti taj, je dostavljen direktoru centra 12. decembra 2012. godine. Treći je dostavljen upravnom odboru Centra socijalni rad, isto tog 12. decembra 2012. godine. Znači, ne postoji jedan... Jer imate broj protokola gde je to zavedeno? Da, sve ovde, znači, dakle, broj protokola. Znači, i ne jedan, nego više ima. Znači, koga dete tereti za vršenje fizičkog nasilja nad njim. Radnici Centra socijalni rad toliko moć imaju da dolaze pred sud, ne govoreći pravo činjenično stanje, a imaju čak pismeno sve. To imam, znači, prijemni pečat kancelarije u centru. Znači, ne može se izbeći da nije. Što sam i dostavio policijskoj upravi Subotice i osnovnom javnom tužilaštvu i podneo krivičnu prijavu zbog granice zbog pravcu krivičnog dela davanja lažne izjave. Ništa nije pokrenuto, ništa ne, iako konkretni dokazi postoje za sve. Gde je sada dete? Dete je kod majke.
A kod vas? Kod mene je vikendom. Kakvom je on, ajde, da kažemo, psihičkom stanju? Loš. Da li dete... Jako, jako lošem. Znači, baš loš. Kako vi pokušavate da, da li pokušavate i dalje da uspostavite neki dogovor i da li postoji uopšte sada mogućnost ili neki, neki prostor za neki dogovor sa vašom bivšom suprugom? Barem zbog pre svega deteta. Evo ja i dalje, znači ponavljam da sam sve načine pokušavao. I usmeno, i pismeno. Mi nikakvih, znači nikakvih problema. Čak ni kada smo se raseli, mi nikakvih problema nismo imali. Nikakvih. Sve dogovoru. Bili zajedno, išli, ja je vodio na more. Kad je bio isto partner, taj da je ubije. Pišao je meni, bio isto na grudima. Znači to se konstantno ponavlja. Izuzetno opasni ljudi koji koriste vatreno oružje pored mog maloletnog sina. To je sasvim normalno. Centru socijalni rad, osnovnom sudu, Subotice je sasvim normalno da pored jednog deteta su osobe koje koriste vatreno oružje konstantno. Da li, ja sad, ta pravila sama Centra za socijalni rad kod ispitivanja deteta, da li je dete možda bilo podvrgnuto nekom samom ispitivanju od strane? I... Da, i to sam ja prvi put bio prisutan, godinu dana su mi to onemogućavali. Ja sam pismenim putem tražio, znači da budem prisutan razgovor mojim sinom, jer je više puta vođen samo sa majkom, ne znajući šta, čak taj dan, jedan dan ne bi tačno da koji je, to ću za istražne organe da dam, taj dan je bio i u izveštaju stoji radnice centra, dete opušteno, smeje se, igra, nikakvih problema, a taj dan je vršio nasilje nad svim, pošto je izveštaj lekara, ja ga odvodim kod lekara u bolnicu, kod specijaliste, on u teškom psihičkom stanju, u plakanju, i kaže jasno opet ko vrši fizičko nasilje nad njim. Radnica centra ne upisuje to. Napomenuo bih samo 18. januara 2013. godine, prošle godine, znači to je pre konferencije slučaja što je odbor se naložio. Također, ja sam u centru socijalni rad sa svojim maloletnim sinom koji jasno kaže ko na njega vrši fizičko nasilje i psihičko nasilje i sve što se događa. Radnica centra socijalni rad koja je bila tamo prisutna prikriva to. Ja sam zato od policijske uprave Subotice i zbog drugih voditelja i od osnovnog javnog tužilaštva tražio poligrafsko ispitivanje. Jer od službenih lica centra socijalni rad i još umešanih u ovo. Škola su također dužne, ukoliko primete, da prijave svako nasilje nad detetom. Ide vaš sin u školu? Da, ide u školu. Dobro. I više puta je bio kod psihologa i pedagoga, ali pomoći nema. Kako mislite nema pomoći? Pa jednostavno nema. Ja sam prisutan isto. U razgovoru on kaže šta se događa. Jednostavno, izveštaj policiji stiže, dete nije ništa rekla. Znači, ja kažem jedna, od početka kažem, video sam organizovana jedna udružena smišljena radnja. Da li to traži centar za socijalni rad, traži pomoć sada, ja mislim od svih. Jer su jasno uhvaćeni na delu kako namještaju izveštaje u korist jednog roditelja. I sada traži pomoć od svih koga mogu. Svakako je naša dužnost da čujemo i tu drugu stranu. Šta je na vama dalje činiti? Dakle, šta je ono što ćete u narednom periodu učiniti? Vi ste u našem predrazgovoru rekli da ste vi praktično tek na početku. Pa, nažalost, posle 3,5 godine mogu reći da sam skoro eto ponovo na početku. Kao da ništa nije bilo. Bog, ništa. Idemo iz početka sve. Znači, rekao sam vam sada, čekam šta će, kako da to izrazim se, međunarodne snage reći na sve ovo. Ujedinjene nacije, UNICEF i Evropska komisija. Jer upravo sada se otvaraju, znate, pregovori o tim stvarima. Znači, pravosuđe, korupcija, mito i zaštita dečiji i ljudski prav. Znači, upravo je sve ovde, kako da kažem, i povezano. Da li ste možda za sve ove godine doživjeli neke pretnje ili možda neko zastrašivanje od strane pojedinih lica? Šta sam sve doživljavao i to možda nije toliko bitno. Znate, bitno je možda zbog druge roditelja da kažem šta mogu doživljavati ako nemaju neku vezu ili što sam onda spomenuo neće da platite neke usluge. Znači doživljavat će jednu nevjerovatnu torturu. Neće dobijati da viđaju svoju decu. I to, ja sam najduže 12 dana ga ne vidio ni čuo. Pa 9 dana, pa 7 dana. Jednostavno, bolestan, ne može ovo. I takve neke insinuacije
nećete ga vidjeti, nećete ga čuti. Zamislite, dete 6 godina pored jednog roditelja, preko noći ga ne vidi drugog roditelja koji ga podigao sam. Kakav je to uticaj na dete psihički? Pokrećeće se protiv vas nevjerovatno postupak. Znači, ja postupak nisam ni jedan imao, što se jasno istražni organi će jasno moći proveriti. Kad sam pokrenuo ovaj postupak za izmenu olako poravanje dete, odjednom protiv mene se pokreće, pa ne znam koliko postupaka. Postupak, to su i parnični, i krivični, i prekršajni, ma sve živo. Sve protiv mene. A nijem postupak do tad nisam imao. A ja se čuvam da i saobraćajni prekršajni napravim, jer nima se ništa protiv mene. To jasno svoje izveštajima. Ništa, divno. Znači, bajka. Ja sam onda čitala jedno rješenje gdje ste vi čak i optuženi da ste u centru grada napali vašu bivšu suprugu kada je bilo dete pored nje. Da li je to istina? Pa samo rješenje tog apelacionog suda pod brojem GŽ jasno stoji tamo. Ja ne moram ni da ga vidim jer znam, a pametna žalost sam sam bio prinuđen sam da radim, ovako da se branim, kako da kažem sam. Tamo jasno stoji na osnovu čega je prvostepeni organ mene osudio, je tako stoji, bez jednog dokaza, a sa suprotnim izjavama tužilje i njenog svedoka. Znači, oni su suprotno pričali na sudu, što sam ja jasno i sam morao poslije pitanja, jer nažalost, tako su nekad dešavanje da sam morao sam reagovati, sam hvatati ko šta govori, da jasno stoji tamo. Mene osuđuje, znači, osnovni sud u Subotici bez jednog dokaza. Bez osnova, bez motiva, sa suprotnim izjavama. Čak i svedoci od bivše supruge navode da ništa nisu vidjeli tamo, ništa se nije događalo. Pa ja se pazim, ja ponavljam, da i saobraćajni prekršaj ne napravim, da ne bi mogla da se koristi protiv mene. Zamislite tako nešto uraditi na centru, pa vi ste završili sa svojim detetom. Pa to je cilj, odvojiti dete od jednog roditelja. To je poenta cela, što će roditelji, ljudi doživljavati, ako nemaju, ponavljam, neku vezu ili neće da plate neke usluge. Dobro, mi ćemo svakako morati da čujemo i tu neku drugu stranu. Ono što vama sledi, to je još niz, verovatno, sudskih procesa i bitka koja je tek počinje, može tako da se kaže. Da li mislite da ste pomerili se sa početka samim ovim svim papirima koje ste doneli ovdje u studio i da li mislite da ćete uspjeti na kraju u onome što želite? Ja i dalje želim da verujem da ovo što sam u početku rekao nisu umešane naši organi, naše institucije, nego neki ljudi koji su se infiltrirali u te organe institucije i ličnu korist imaju toga, a ne organi, nego znači koriste tu priliku što su tamo da bi mogli ličnu korist imati od toga. Jer malo je, pa kazite, nelogično da bi neko namestio izveštaj korist jednog roditelja zato što on ima lepe oči ili ovaj roditelj mi nije simpatičan, ovaj mi je simpatičan, pa ćemo njemu staviti izveštaj na njegovu stranu. Pa čekajte, malo ne pije vodu, kako da kažemo. Da, svakako. Jer tu, evo tu, samo izvinite, na apelacionom sudu jasno oni potvrđuju da je utvrđeno da je organ starateljstva u prethodnom radu parničnim strankama načinio propuste, što je potvrđeno izveštajem pokrajinskog obdusmana, što sam ja priložio, a kasnije čak potvrđuje i pokrajinski sekretarijat. Znači, ja nemam jedan, imam dva. Jasno, najviše instance u pokrajini koji su potvrdili propust rada Centra socijalni rad Subotica. O ovoj temi će se svakako još razgovarati. Ja vam se zahvaljujem na razgovoru i naravno želim vam svako dobro. Hvala i vama.